naša delegacija je došla ovde u Brisel potpuno rešena da ako je to ikako moguće ostvarimo dalju normalizaciju u sprovođenju ovog sporazuma o telekomunikacijama. Mnogo je teških pitanja koje treba da se reše. Naravno, ključna pitanja su kako će biti korišćen i da li će biti korišćen i ko će dodeliti pozivni broj, ko će biti vlasnik pozivnog broja ako bude dodeljen, zatim kako će nova kompanija funkcionisati, hoće li u punoj meri biti licencirana, kako će izgledati tarife. Mi ćemo se truditi da postignemo dogovor, pre svega ćemo se truditi da zaštitimo naše državne i nacionalne interese. Potpuno smo rešeni da ostvarimo dalji napredak u normalizaciji odnosa, dalji napredak u sprovođenju sporazuma. Razgovaramo teško, pod velikim opterećenjem, ponavljam, duže od 9 sati do sada u kontinuitetu razgovaramo samo o telekomunikacijama, a sutra nas očekuju razgovori o zajednici srpskih opština i u narednim danima razgovori o svim ostalim temama.